Dobar dan. Danas ćemo pogledati još jedan tekst iz Biblije, iz Novog Zaveta, iz Evanđelja po Marku, 12. poglavlje od 18. stiha. Pročitat ćemo. Dođu ka Isusu Saduceji, koji vele da nema uskrsnuća, i upitaju ga. Učitelju, Mojsije nam napisa, umrli čiji brat i ostavi ženu, a ne ostavi dete, neka njegov brat uzme tu ženu, te podigne porod bratu svome. 7 braće beše. Prvi uze ženu i umre ne ostaviši poroda. I drugi je uzet, te umre ne ostaviši poroda. I treći isto tako. I 7 ne ostaviše poroda. Najposle i žena umre. Kome će biti žena u uskrsnuću kada uskrsnu? Jer 7 su je imala za ženu. Saduceji. Grupa, ajde kažemo, književnika u to vreme, koji su govorili da nema uskrsnuća. Njihova teologija je glasila, ne postoji uskrsnuće. Svo tvoja religija, svo pod navodnicima hrišćanstvo, koje, ali u to vreme još ne postoji, postoji judaizam, sva tvoja religija, ajde kažemo, pobožnost, se odnosi na ovde, na zemlji. I oni sad pokušavaju da dokažu nešto. Kažu, Isuse, vidi, mi striktno poštujemo pisma. Jedan brat ima ženu, nema dece, nema nijedno dete. Umre, šta sad? Neka uzme brat. Neka on podigne neku porod svom, ajde kažem, porodično ime, neka sačuva. Neka uzme tu ženu i neka on proba da ima dete sa tom udovicom, da tako kažem. I tako 7 braća. Oni pokušavaju da kažu, Isuse, mi poštujemo zakon, svo 7 braća je uradilo dužnost koju si ti rekao Mojsiju, a ti si dao taj zakon Mojsiju. Znači, Bože, to je tvoj zakon. Znači, mi smo po tom zakonu živeli i došli smo u situaciji da porodica umrla, dece nema. Pitanje, uskrsnuće, čija će biti? Svih 7 ih su je imali. Čije će biti? Logično pitanje. I stvarno zamršeno, ako je ovde na zemlji sav život koji imamo. A na šta njima Isus kaže? Odgovor. Niste li u zabludi zbog toga što ne poznajete pisma ni sile Božje? Isus kaže, ljudi moji, vi ste u zabludi. Znate šta je zabluda? Zabluda je iskrivljena stvarnost. Kad vi stvarno verujete u neke iskrivljene činjenice, kad vi verujete u nešto što nije istina, oni su stvarno verovali ovo, ali kaže, vidjet ćemo 2 stvari. Vi ne poznajete pisma, a ni sile Božje. Onda im tumači. Zato što kad od mrtvih ustanemo, niti se ženimo, niti se udajemo, kaže. Oni niti će se ženiti, niti će se udavati, nego će biti kao anđeli na nebesima. Šta ćemo biti? Bićemo Božja deca, Božji sinovi, kao anđeli. Znači, ne bih dalje ulazio u to, znači nećemo biti anđeli, bit ćemo kao anđeli, u tom smislu da nećemo imati brak kao neku instituciju koju imamo ovde na zemlji, nego ćemo biti slobodni, da tako kažem, kao anđeli. A druga stvar, ono što im govori, ne znate pisma. Zašto ne znate pisma? Jer što se tiče mrtvih, da ustaju, niste li čitali u knjizi Mojsijevoj, ono u grmu, kad mu se Bog objavio, ali u grmu i kad je govorio sa Mojsijom, kad mu je Bog rekao Mojsiju, ja sam Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakovljev. On nije Bog mrtvih, nego živih. Stvarno ste varate i živite u zabludi. Šta im ovde stvari Isus kaže? Ok, vi proučavate pismo i tvrdite da znate pismo. Ok, hoću da vam pokažem da ne znate pismo. Drugo je Mojsije kada se Bog objavljuje Abrahamu u grmu koji gori, govorim ja sam Bog, ja jesam Bog Abrahama, Bog Izakov i Bog Jakovljev. Ja jesam. Ne kaže ja sam bio njihov, oni više nisu živi, nego kaže ja jesam. Jel u praktičnom životu i svakodnevnom ja mogu da kažem XY je moj prijatelj. I to važi samo ako je taj moj prijatelj živ. Onog trenutka kad on umre, ne mogu da kažem on je moj prijatelj.
Ne, on je bio moj prijatelj. Sad ga više nema. Ovdje upravo to i Bog kaže. Ja nisam bio njihov Bog, ja sam njihov Bog sad. Oni su živi sad. U ovom trenutku Mojsije, kad ja pričam s tom, oni su i dalje živi. I što hoću da kažem? Šta je Božja poruka ovim saducejima? Vi ste u zabludi zato što ne znate pisma. Ne znate. Ne proučavate ih na kako treba, pod navodnicima. Loše čitate. A znate što je interesantno? Ako proučavate pisma, ako želite da znate pisma, onda ćete znati i silu Božju. Ako znate pismo, doći će im sile Božja. Koja je to sila Božja? Sila Božja koja je uskrsla Isusa iz mrtvih. Naše hrišćanstvo se ne završava ovdje na zemlji. Naše hrišćanstvo nije ono što sam uradio u ovom životu. Uradio sam, što sam stekao sam kad umrem. Kraj, kada mi prestane, ali možda aktivnost srca prestane da kuca, možda aktivnost prestane. Ja umrem, moje telo se raspada, to je kraj. Ne znamo silu Božju. Sila Božja je uskrsla Isusa Hrista. Vratila ga iz mrtvih nakon 3 dana. Vratila nakon što je voda počela da se suši u ljudskom telu. Kada je po zakonima fizike, biologije, kako god hoćete, hemije, nemoguće da čovjek oživi, da se vrati nazad, da profunkcioniše krvotok, koža da se hidrira, sve ostalo, kako god hoćete, da mozak počne da radi redovno. Bog ga je vratio. Ta sila Božja i danas nama na raspolaganju. Kakav god problem da imaš, ta sila Božja je tebi na raspolaganju. Da platiš račun, da se zaštitiš od virusa, da dobiješ novi posao, da dobiješ bračnog druga, šta god. Ima li išta teško toj sile Božji? Nema. Ali moramo znati pismo. Što bolje poznajemo pismo, bolje ćemo razumjeti silu Božju. I onda ćemo je i bolje primijeniti u naše živote. Nek vas Bog blagoslovi u imenu Isusa Hrista. Amen.